U plavom uglu dolazi iz Beograda i predstavlja Wolfpack MMA Fighting Club. Težak je 77,4 kg. Skor 3 pobjede i 6 poraza. Pozdravimo Slobodana Jankovića! U crvenom uglu dolazi iz Novog Sada, predstavlja Family Fight Team, jedan od naših najboljih greplera, višestruki prvak države u luta livre, velika nada Family Fight Teama iz srpskog MMA, težak 77,1 kg, 3 profesionalne borbe i 3 pobjede. Pozdravimo Stefana Sekulića! Momci, pravila znate. Pozdravite se ukoliko želite slušati moje instrukcije. Ne daj to, znaš da radi to. Ništa, ajmo svoje. Opa, tako je, tako. Gore, nema potreba. Znaš sam da je gotov meč. Pusti. Veljo, pusti slobodno, gotovo, zaspaće. Znam da će dobro. Zaspa, krklja. Puštaj! Pobednik u prvoj rundi giljotinom je Stefan Sekulić! Želeo bih da pozdravim sve prisutne. Meni je čast što učestvujem na ovom turniru i naravno pozdravio bih sve ove koji su mi ovo omogućili, treneri moji i porodice koje je tu. Hvala još jednom. Pehar dodeljuje Danilo Kutinić, direktor Direkcije za izgradnju.